nekih udruga ideja. Nadam se da ćemo u sledećih nekog meseci dočekati trenutak kad nam neće biti neophodne donatorske konferencije da bismo neke pare uzeli. Očekujem da ćemo nekom dobrovoljnom pretplatom imati nekak mali deo, ali ono što mogu da obećam stvarno da ćemo trudit se da budemo makar zanimljivi, da ne budemo dosadni i da budemo isti kao smo sada bili. Više od toga stvarno nemojte zahtevati od ove redakcije, mislim, ne možemo ni sami. Inače, iz redakcije E-novina došao nam je direktor Bane Jelić, došao nam je, boće mi tu, zamenik Toma, gde mi je Toma? Toma Marković, evo ga ovde. Žarka Rada, gde si Žarka? Evo je, Žarka i ja. Eto, to je polovina redakcije, dakle, koja radi. Ovo četvoro gore, četvoro, petvoro sedi u Beogradu i na telefonu da vidi kako smo se mi provali večeras ovde. Neću da vas davim, stvarno mogu da vam pričam, dao sam 6 intervjua, ne znam kome sam šta pričao. Ako hoćete, strašno bi mi bilo drago da kad završimo ovaj oficijalni deo, da nas pitate šta god hoćete. Ako neko je ovde od komentatora stalnih sa novina, neka nam tiho šapne svoj nik da znamo ko je ko, da ga makar upoznamo, nećemo da otkriti. Ako imate nekakve ideje, predloge, šta treba da radimo, ako imate neku ludačku kritiku, slobodno kažete i nemoj da se ustežete, stvarno kad ste već došli ovde, onda gledajte da se to iskoristite u nekoj meri. Nemojte da nas vidite da lutamo sami s blavo to pobrana gledajući gore što se dešava. To se naravno neće desiti i puno vas volim, puno vas ljubim, stvarno se lepo osjećam i jedna čekam da mi evo odpišemo, mi ćemo pisati naravno o ome i to sa nekoliko strana imat ćemo, nemam pojma, paralelni tok svesti kroz dnevnike ćemo imati, nešto tako ćemo napišemo, ćemo puno slika i stvarno još jedan puta hvala ako ste nešto kupili, ako niste dali pare, pijte nešto, a ja molim za jedan donatorsko pivo, da li ima jedno pivo da mi se donese, to će biti najveća pomoć od donatorstva, ne teži ništa. Puno vas volim, hvala vam, čitajte i ne znam što to, ljubim vas puno. Ćao.